Aleksandar Tešić, Čarobnica sa Zmajevca. Što sudbina ume da za biber i čorbu, jakove, to ni jedan bog ne može toliko da ti napakosti. I uvek sam govorio, ako ti bog neće pomoći, a ono bar da ti onda ne odmaže. Nekad mi se čini da neko voli da se poigrava sa nama smrtnicima i da se smeje našim neprilikama u koje nas svojim spletkama uvuku. Kako god, mladi moj Jakove, uvek ima nešto čega se stidimo i što želimo da zaboravimo. No to nešto ti ne dopušta i uvek te podsjeća kakav si magarac ispao. Eto, tako sam ja namerno preskočio da ti ispričam jednu moju dogodovštinu za moje pisanije. Zašto? Pa nije nešto čime se ponosim. E pa lepo, Jakove. Niko ne voli da ga žena vuče za nos. Vidim da se čudiš. Naš narod ume da kaže da je žena pobegla vragu sudice. Tvrdim ti da vrag ženi sudice ne bi pobegao. Ne navaljuj, de. Ispričat ću ti svoju sramotu. Jer sad pod stare rad sam da ti ponovim, kako bih mogao. Ništa ti nije nas jasno, jeli? Mladi moj Jakove, i malo toga si u životu iskusio. A kao monah okusit ćeš još manje, osim što ćeš se obogatiti duhovnošću. E pa ne može i jare i pare. Ja sam bio nešto drugo, ali ne bi ti u mojoj koži bio. Znaš, neretko se setim slepog splavara njega podno Magliča. Sećam se kada sam ti pričao o njemu i kako je srećan skončao udavivši se u zagrljaju rusalki u voljenom mujibru. Ne možeš ti to da razumeš, sinko, jer nisi osetio toplinu zagrljaja žene, žar poljupca i divotu njenog tela. Ha, ha, kako me gledaš? Svikao si na moje opise balavih, psoglavih, krastavih todoraca i krvi do lakata. E pa, da mi je sad kao njeg, da se vratim u kolibu na Zmajevcu i skončam kao čovek u zagrljaju one lepe čarobnice kada već ne mogu junački pasti u ljutom boju. Ne znam odakle da počnem, a da ne izgleda zbrda zdola. Znaš već kako je kod mene, ništa se ne dešava slučajno, važno je samo dobro protumačiti okolnosti. Ja to ovoga puta nisam dobro uradio, no dobro slušaj ovako. Bilo je to nezadugo nakon što sam kurija komastio onim zlikom, stogubom. Onomad, kada smo Marko i ja na božićnu liturgiju stigli u Žiču, pa sam se pozavadio s našim patrijarhom, Spiridonom, pošto sam saznao da je crveni ogrtač bio u posjedu naše crkve, sećaš se? Ne, nema ništa s tim, Jakove, nego tog dana kada smo stigli nakon liturgije, prišao mi je prota Ugrin i odvojio me u stranu. Videlo mu se da na licu da je neiskren. Šta se desilo, proto? Kad si se toliko snuždio? Jutros došao Stojan Primućur, selakovač, i da me moli za pomoć, zamuca on. No s dolaskom patrijarha ima mnogo obaveza i ne smem ni da pomislim da mu se odazovem. Pa sam pomislio da bi možda ti, Gavrilo... O čemu je reč, Ugrine? Prekinuh njegovo zapinjanje u govoru. Znaš da ću ti rado pomoći. Hvala, brate Gavrilo. Odahnuo on vidno, pa me stegnu za mišicu. Ti si onako vičniji da se nosiš s vešticama nego ja. Neka veštica opseda Stojanovo selo. Tako on kaže. Pa pogleda oko sebe, da li ga neko može čuti, te mi šapnu. Danas počinju nekrštani dani, a ti znaš šta to znači? Vrlo dobro znam. Uzdahnuh, nisam volao da se petljam s njim, jer sukob s njim uvek je bio neizvestan. Mrakobes je tih 13 dana do bogojavljena najmoćniji. Upravo tako, pa zato nakrivi on glavu. Razumem, proto, potapšah ga po leđima. Kuda ćeš ti u odmaklim godinama da pratiš po ovakvom snegu? Ma mogao bih ja. Kovači su blizu, odmah preko Zmajevca prema Trebiću. Znam gde su kovači na pola dana hoda. Tačno i kada bih skrenuo nazad sa Stojanom. Da, stigli bismo pre mraka, osmehnuo mu se. Sve znaš, Kosiganse, šta imam ja da ti pričam? Dobro, gde je Stojan?
Koliko da ga čekam? Ma on tebe čeka, preduhitri me Prota. Eno ga, naprtio svoj svežel i čeka te na ulazu u portu. Vidiš ga, maše nam. Vraže jedan, ti si mu već rekao da ću ja krenuti s njim. Znao si da ću pristati da te odmenim. E, to je razlika u godinama između nas. Ruku na srce, tražio si i ti da pođeš s njim. Ponadao sam se bio da će Kraljević želiti da krene sa mnom, međutim, bio je red da ostane i da me sačeka da se vratim. Od kad smo na putu, Gavrilo? Upitao me je, pa odgovori on sam. Želja mi je da te malo odmorim, a otkako je zagudilo, nahvatao sam se zime i željan sam. Božićne trpeze. Dobro, i toga. Nisu ni moja usta čupava. U redu, Kraljeviću, odmahnu mu rukom i onako ću se vratiti. Najkasnije, nako sutra. Ne pojaviš li se, eto mene za tobom. Na ulazu u portu crkve nije me čekao samo Stojan, nego i moj coka. Odveza ga i priđoh mu u tom primičuru. Nisam morao da mu se predstavljam, jer je bilo očito da mu je Protao meni sve ispričao. Dočekao me je klanjanjem i želeći da mi poljubi ruku. Istrgoh mu je iz tiska, potapšah ga po leđima onako pognutog i odvratih. Ruku ljubi Proti što me je tako lako nasamario. Velika je čast što si prihvatio da nam pomogneš, ni više ni manje nego naš konsigas. Stojan je bio takođe u podmakloj starosti, ne mnogo mlađi od Ugrina. No ti gorštaci su žilava sorta, pa iako im je koža naborana poput hrastove kore, mogu uzbrdo da tabanaju brže od mladaca. Imaju gustu sedu kosu i bradu i neobično zelene oči. Njihov sjaj je nagoveštavao i bistrinu uma, u šta sam se ubrzo i sam uverio. Na sebi je imao gunj od prevrnute bele vune, debele rukavice i duboke čizme. Na glavi je nosio toplu kapu za ušku. Ipak nije mogao da sakrije kez, ugledavši mene i coku, zaogrnute međedom. No, nije smeo ništa da mi prebaci, nego čim smo pošli putem i izašli iz mase vernika koja se okupila zbog liturgije, on je razvezao toj veštici. Pojavila se pre desetak dana. Neki seljani su je viđali oko kuća iz kojih su deca nestajala. Dvoje je pronađeno rasporenog grudnog koša i pojedenog srca. Grozotan prizor, moj Gavrilo. Vrlo dobro znam, zemljače, rekoh mu, setivši se i ja svog susreta sa zlojedom, pa se naježih. S njim nema preganjanja, već ih po kratkom postupku skratiti za glavu. Vrlo, vrlo su opasne. Ma, sada kada si ti sa nama, ja više ne berem brigu. Uzdahnu on od olakšanja. Čim je Prota Ugrin rekao da si stigao i da će tebe zamoliti da ga odmeniš, odmah sam zapalio sveću i tri puta obišao crkvu, moleći Gospodu da pristaneš. Nismo se ni propisno udaljili od žiče kada na snežavom drumu sustigo smo dva špilmana, oskudno obučena i obuvena, kako nose svoje instrumente preko zavežljaja. Jedan drugom se za rame držali i nesigurno se klatili pri hodu. Sažali ih se nad njima, pa im dobacih s leđa. Aman, ljudi, zar po ovakoj zimoći da putujete? Prvi zastapa se okrenu da vidi kojim to prigovara. Tada primetih da je drugi muzičar zapravo bio slep i da se zato držao za rame ovog prvog koji mu je služio kao slepočovođa. Iz nužde, zemljače, reče on, odmerivši nas iz predostrožnosti. Glad nema oči. A ni pameti vidim, rekoh im. Posmrzavaćete se čim ovo zubato sunce zađe. Računamo da će dotle stići do kovača, reče slepac. I mi idemo u tom pravcu, obradovah se tome. Nije na odmet da putujemo zajedno, sigurnije je. Brže bolje će prvi. Ja sam svirac preda, a on je slepac hrusa, guslar. Sviramo i pevamo za praznike i svakom Bogu ugodnom prilikom. Gavrilo, mislim da bi ipak trebalo pohitati, reče Stojan. Stići što pre. Nema razloga da ne putujemo zajedno, odvrtih mu. Ne možemo ni mi brže prtiti kroz ovoliki snijeg. Da se ne ljute oni, ali brže bismo...
Ajde, Stojane, polako, stići ćemo pre mraka, vidim, crkvenjak si, reče Preda kada smo krenuli dalje. Ideš u kovače nekim crkvenim poslanjem, moglo bi se reći, uzvratih mu. Da, selo, oslobodim neke veštice koje im čini zlodela. Veštice, oglasi se na jednom Husa. Bože, nasačuvaj tih kamenjarki. Čuješ li ti ovo, Huso? A onaj, kovač, Bogdan, ne pomenu nikakvu vešticu. A, taj Bogdan je iz Kovača, upitah na šta obojica klinuše glavom. Ko je lud da se jada da mu selom hara veštica, reče Stojan. Znate kakav je narod, klonili bi se njega kao da je kužan. A možda bi Predo bilo bolje da se vratimo, pokoleba se Hruso, stežući mu rukom rame. Bolje, sigurno, umeša se Stojan, bar dok joj naš Gavrilo ne dođe glave. E ti si onaj Gavrilo, ushićeno će Preda, razrogačivši oči na mene. Čuješ, Hruso, ovaj je Gavrilo? Svaka čast, junače. Znaš da te je Hruso opevao u nekoliko junačkih pesama. Gavrilo, veliš, ček pred očiju ti. Zadrhta ovome brada od uzbuđenja ili pak od zime, pa rukom pokušava da me napipa. Moram da dodirnem tog junaka, da ga upamte moji prsti, pa nabasa na mene. Videh kako se zaneo ispipavajući mi lice, glavu, ramena. O, zmajeviti! Kako ćete tek sad ovi prsti guditi, kakvog li nadahnuća? Ma šta se onda mi sekiramo za tu vešticu, povika Preda. Nema bojazni kada je sa nama Gavrilo. Nego, dodade Hruso, ima da opevam tu borbu da će mi svi guslari zavideti, a tebe će junačino doveka pamtiti. Jeli, na to ću ja. Lepo je znati da neko peva pesme o tebi. Predo, očiju ti, ajmo mu zajedno otpevati onu moju omiljenu. Ajmo, Hruso, taman da prekratimo vreme. Koji ono zmajevi junak beše, što kada zamantija preko ramena i jednim ljutim kurjakom mane, pak 20 psoglavih poseče. To naš Gavrilo monah beše. Koji ono zmajeviti junak beše, što praćkom zmaj suzu odapne, preko sebe aš daju, u semte štura, to naš Gavrilo monah beše. Koji ono zmajeviti junak beše, što umesto konja magarca vuče i pelenom rusalke progoni, što krstom bauke sagoni i pogane nazad u ad nagoni. To naš Gavrilo monah beše. I tako su oni pevali. Čini se u nedogled, dok smo gazili po dubokom snegu. Moram priznati da mi je guslarska pesma bila pevljiva, pa sam im se i ja ubrzo priključio. Samo je Stojan prevrtao očima i stiskao ustima. Žurio je da što pre stignem u njegovo selo, a eto, mi se bili raspevali. Doduše i da nisu ovi špilmani bili s nama, ne bismo se kretali brže. Sneg je prethodnih dana napadao, a ondašnja osunčanost nije ga mogla istopiti. Moram priznati da mi nije smetalo. Uživao sam u pešačenju po snežniku koji je zaslepljujuće bleštao i na trenutke me terao da žmirkam. Bilo je mirno, bez daška vetra, a nebo se plavilo u nedogled. Valjda mi se zato činilo da je manje hladno nego što je zaista bilo, jer dah se ledio, a za brade nam se hvatalo inje. Rečica Zmajevac, koja teče na sever i uliva se u Moravu, bila je okovana ledom i snegom. Ipak, po sredini toka uspela je da se probije i veselo je klokotala. Stojeći na obali i gledajući gde nam je najlakše da je pregazimo, vazduh nam je donao miris vatre iz ognjišta obližnjeg kovača. To nas je odmah oraspoložilo, pa počesmo da zbijemo šale. Činilo se da niko više ne misli na zlogrdu vešticu. No, kako ugledasmo jedan gaz preko Zmajevca i ka njemu se uputismo, tako se na jednom dignu snažan kovitlac od snega i obuhvati nas svojim ledenim oblakom. Duvalo je mahnito, sve u krug, pa nas je po licu šibalo kao vrag svojim repom. Činilo se da će nas podići od zemlje. Nasta huka i buka,
Coka je izbezumljeno njakao, Hruso je zapomagao, a Predo je proklinjao. Tutnjava vetra bila je zaglušujuća i zaslepljujuća, pa su se oni jedva čuli i tek nazirali u mećavi. Držao sam jako Cokin kanap da mi se on ne bi otrgao, jer od straha je cimao i vukao, pa me umalo nije oborio. Ljudi, držimo se za ruke, vikao sam im, dok sam desnom rukom neuspešno pokušavao da napipam nekog od njih. Ne pamtim da sam ikada doživeo takvu vražju vejavicu. Morao sam rukom da zaklanjam oči i da žmirkam. Na jednom više nikoga nisam video ni čuo i sam sam osjećao Coku na kraju užeta. Da ovako naprasno mećava počne duvati i da se oko nas sve za tren smrkne, moglo je biti samo nečije zlodelo. No trebalo je izvući se iz toga, a snežni kovitlac nije popuštao svoj stisak na meni, već sam pomislio da ću propasti kroz zaleđeni zmajevac, kada me neko uhvati za desnu ruku i cimnu me za sobom. Kuda ću, šta ću, prepusti mu se i ubrzo spazih obrise primuću Rastojana kako me vuče ka jednoj kolibi koja se jedva nazirala u gustoj vejavici. Pade mi kamen sa srca, jer pomislih da smo tumaranjem dospeli do ruba kovača. Osvrtao sam se, ne bih li još nekog od mojih saputnika ugledao, no njih kao da je kovitlac progutao. Ovaj me dovede pred vrata i pokaza mi rukom da vežem Coku za stub i da uđem unutra. Poveo bih ja radije mog magarca sa sobom, ali pomislih da ipak nije u redu da čoveku ulazim sa mrvinčetom. Zato ga čvrsto vezah za stup trema, pa napipah bravu na vratima i ramenom ih odgurnu da se otvore. Kako zakoračih unutra, tako je vejavica minula. Stišalo sa predamnom se ukaza nestvaran prizor prijatne unutrašnjosti kolibe, u kojoj je razgorelo ognjište, nije ni zatreptalo od nesnosnog kovitlaca. Po zidovima su visile šarene tapiserije, a pod je mestimično bio prekriven ćilimima. Posvuda su bila obeležja petla, jelena i orla i biljaka maslačaka, trešnje, lipe i božura. Velika postelja od masivnog drveta bila je pokrivena životinjskim krznima. U vazduhu se osjećao prijatan miris izgorelog drveta i meni nepoznat sladunjav blago vonj travki. No već nakon drugog svog iskoraka znao sam da sam beznadežno nasamaren. Čuo sam vrata kako se iza mene zatvaraju i na jednom nasta zaglušujuće fijukanje vejavice. Čulo se samo ugodno pucketanje vatre nasred kolibe. Sa strepnjom se polako osvrnuh i umjesto primuću Rastojana, naslonjena na vrata, stajala je ona. Čarobnica božanske lepote, riđe i duge kose zamamnog stasa, koji se nazirao kroz njenu poluprovidnu zelenu haljinu, po kojoj su bili izvezena brojna navedena znamenja, zaklanjajući njene prisne delove tela. Gledala me je svojim zelenim očima i zagonetno se osmihivala. Na sve to samo sam progutao knedlu i spustio ruku na balčah kurijaka. Bilo mi je jasno da ovaj stvor nije nekakva veštica, već vrlo moćna čarobnica, jer su ove prikazane moći bile daleko od domašaja bilo kakvoj kamenjarki. Nije mi bilo prvi put da se zateknem u takvim prilikama, ali svaki put je bilo drugačije. I to me je sekiralo. Pogotovo što nisam znao šta je ona i da li je još nešto od mene htela sem moje glave. Obmanula si me, rekoh hladnokrvno. Šta si uradila sa Stojanom? Ništa. Neslutan praznuje sa porodicom. Odvrati miloglasno, ne skidajući pogled sa mene. Samo sam poprimila njegov lik. Oboje smo stajali ukočeno, ja u iščekivanju da će me napasti, a ona da ću potegnuti kurijak. Odmeravali smo jedno drugo, bar mi se tako činilo. Očito si želela da me namamiš ovamo i uspjelo ti je, rekoh ne opustivši se, iako me je mogla već ubiti da je htjela. I šta sad? Ona ne reče ništa, nego prvi put skrene pogled s mene i koraknu duž zida, odmaknuvši se od vrata.
Zabezeknuto primetih da se najednom pojavila nekoliko koraka dalje, a da je nisam video da korača. Činilo mi se da je moj treptaj trajao toliko dugo. Dok sam je gledao, pokreti joj behu sasvim prirodni, ali čini bih trepnuo, ona bi se ukazala na drugom mestu u kolibi ili u drugačijem položaju. Pa ipak, u svem tom magnovenju, meni se učini kao dobra prilika, pa kako je ona odmicala, tako sam se ja okretao prema njoj i polako prilazio vratima. Ona kao da nije marila što sam vrebao zgodnu da pobegnem. Kada sam trepnuo, ugledao sam već pored velikog zemljanog lonca koji je stajao na ivici ognjišta kako skida poklopac da bi kutlačom promešala šta god se milo mirisno krčkalo unutra. Ja sam tada dohvatio rezu na vratima i povukao da je otvorim, međutim, ni makac. Pogledao sam u nju, ali ona je odsutno i dalje gledala u lonac i kušala svoj čorbuljak. Još jače sam povukao rezu, ali ništa. Treći put morao sam da zapenim iz petnih žila obema rukama, no reza kao da je bila iz jednog komada sa vratima. Kao srasla s njima. Oblio me je hladan znoj. Pokrenuh leđa vratima i posegnuh za mojim kurjakom. Zađavola. Ni da mrdne. Opet potegnuh sečivo iz korica i opet ništa. Zapeklo neko mađijom i neće ni da čuje. Dosetih se pa uzeh zmajiv. Ha! U drugu ruku uzeh zmaj suzu i taman da nategne moćne strune, šipak. Kao da su dva obična kanapa privezana za praćku. Pomislih, ovo su sasvim nečista posla. Pogledah u oba prozora, ali drveni kapci bili su zatvoreni. Mogao sam da pretpostavim da ni tuda nije bilo izlaza. E, moj Jakove, kad ja ne mogu da isučem kurjak iz korica, onda znaj kakvog sam protivnika pred sobom imao. Moćni zmijav. Sličio je na mrtvo puvalo. Ne bih se iznenadio ni da je moja vrežnjiča sabas bila krhka kao načinjena od trske. Morao sam da se pomirim sa tim da sam zarobljen. Međutim, ne i da sam poražen. Ko si ti? I šta hoćeš od mene? Upitah naposletku. Jesam li se tebi zamerio ili tvom gospodaru? Ona kutlačom napuni jedno drveno zdelu, pa me isto se osmehujući pogleda i reče nudeći mi je. Sad kada si se uverio da nemaš kud i da mi nauditi ne možeš, mogao bi da otkopčaš kajiš s mačem i da ga odložiš. Raskomoti se. Ovde vreme stoji, ništa ne gubiš. Kušaš moje čorbe, ugrijaće te. Ostao sam ipak da stojim leđima uz vrata s rukom na balčaku, nipošto nisam kanio da se odvojim od njega. Jesi li zato došla? Poslao te mračni gospodar da mu vratiš kurjak. Ona dunu kroz nos i kiselo se osmehnu. Tomu je bio naum, da, reče ona žmirkajući, mada nisam u dosluhu sa njim, niti učestvujem u njegovoj zaveri. Jeli? A ipak mene si zarobila i hoćeš da se dokopaš kurjaka. Mogla si već i da me ubiješ. Zašto nisi? I jesu li oni špilmani ostali živi i moj magarac? Jer ako se mom coki nešto desi... Ne beri brigu, konsiga se, odmahnu ona rukom. Osećam veće sažaljenje prema životinjama, no prema ljudima. Pa ipak, tvoji saputnici su nepovređeni. Vidim da nemam kud nego da joj sad udovoljavam dok ne smislim kako da se izbavim iz ove nevolje. Ipak odbio sam da skinem pojas sa kurjakom. Šta više, morao sam još jednom da probam da ga izvadim iz njegovih korica. Ha! Uporan si, Gavrilo! Podsmehnu se ona, primetivši to. To mi se sviđa kod tebe. A meni na zvuk njenog glasa prostruja neka prijatna jeza kroz telo. Sedi na tronožac, ogreji se uz moju vatru, podeli sa mnom trpezu i opet mi ponudi zdelu. Samo što sam trepnuo, već sam sedeo uz njeno ognjište i posezao za zdelom koju mi je nudila. Uopšte se nisam sećao kada sam prišao i seo za tronožac.
Vidjela je da sam zbunjen i da oklevam, pa zabrinuto gledam u čorbu koja je pak neodoljivo mirisala i mamila me. Prezreš jer strahuješ od otrova, reče ona. Zar misliš da bih jedino tako mogla da te umorim? Zatim i sebi sipa jednu zdelu i zakusa je kašikom gledajući me pravo u oči. To je bilo dovoljno da joj poverujem, pa sam ja sam zahvatio nekoliko puta. Osjetio sam kako mi se toplota ukusne čorbe širi telom, prijala je svim mojim čulima. Šta god je to bilo, imalo je neodoljiv ukus. Dok sam shvatio šta sam uradio, pojeo sam sve. Nagnuši se na kraju zdele i sasuvši ostatak u grlo, čak sam sebe uhvatio kako razmišljam kako bi mi godila još jedna činija. I veliš, moj coka je dobro. Jeste. Više brineš za tog magarca nego za sebe. Možda zato što i ja imam više sažaljenja prema tom mrvinčetu nego prema nekoj čarobnici. Oh, čarobnica, osmehnu se ona. Bojala sam se da ćeš me nazvati vešticom. Imao sam ja posla sa svakojakim vešticama i poznajem njihove moći. One nisu kadre da izvedu ovo što si ti nama uradila. Tačno, klimnu ona glavom. No moram te razočarati, nisam ni čarobnica. Postarao sam se da ne pokažem svoju iznenađenost, čak ni da progutam knedlu, ali mi usta umah presušiše, pa promuklim glasom nekako izustih. Palo božanstvo! Ah, kakvo zanesenjaštvo! Zvonko se nasmejala pokazavši svoje divne bele zube ko dva reda savršenih bisera. Kada me je opet pogledala, oči joj blesnuše takvim žarom da je prigušila svetlost vatre između nas. Pali anđeli, pala božanstva. Pali od čega, od koga, iz nečije milosti? Ne. Izgnani, odbačeni, proterani? Da. Ko tvoj arhineprijatelj? Gavrilo? Šta je Hromi Daba nego odbačeni i poniženi daj Bog? Kome ste se nedavno zdušno klanjali? Ne marim za vas, već za nesrećni narod oko čijih duša se nemilosrdno borite. Takvo je ustrojstvo Konsingase, reče ona. Ti vrlo dobro to znaš. Nije mi rekla ni ko si, ni šta hoćeš od mene, jer si već mogla da me ubiješ i odneseš kurjak svom gospodaru. Nestrpljiv si. Pokaži više poštovanja, reče ona prkosno podignuvši nos. Jer upravo se lomim šta da činim sa tobom. Da li da te sastavim sa zemljom ili pak da... Očutah gledajući u stranu, grozničavo razmišljajući kako da se izbavim iz ovog škripca. Nešto nepoznato i nejasno dešavalo se s vremenom sa svakim mojim treptajem. Ubedio sam sebe da je najbolje netremice gledati u nju, jer je vreme tada na izgled normalno proticalo. Međutim, bilo je mnogo teško to izvesti Jakove. Čovek mora da trepće u kraćim ili dužim vremenskim razmacima. Ne samo da bi tada promenio prizor pred mojim očima, nego i ono što mu je prethodilo beše u mom sećanju zamagljeno. Ja sam Lela. Bila sam boginja plodnosti, ljubavi, lepote. A ovo je moje pribežište. Nama prognanima ostalo je samo da se sklonimo na ovakva mesta gde još uvijek imamo moć, reče ona, pa kada me vide zebljivog, ona dodate. Ne čudi se, konsiga se, nisi li ulazio u udžericu one Mokoš, u Moranin bunar, ili se spuštao u ad, gde je prognan daj Bog. Na takvim mestima mi nekada moćna božanstva koja smo vladali Irijom, sada životarimo. Lela, ponovih zamišljeno. Znam da su se mnogi demoni mračnom gospodaru priklonili, ali to od tebe, šumske majke, kako su te još nazivali, nisam očekivao. Gledala me je netremice nekoliko trenutaka, a onda je podigla desnu ruku i pokazala mi veliki prsten na svom palcu. Skamenio sam se. Pretrnuo sam od užasa. Jakove. Ja koji neustrašno izlazim na Megdan svakojakim baucima, jednostavno sam pomislio, gotovo je. Nosila je leptiricu. Zlodejin prsten. Po Bogu,
kako sam od uzbuđenja trepnuo, pred nosom mi se ukazala leptirica, da bih nakon novog treptaja opet bio preko puta ognjišta. Činilo mi se da ću skrenuti sa uma. Pokušao sam da zadržim hladnokrvnost, ali samo mukljivo izustih. Otkud ti ta đavolština? Zato što je bio u potoku ispod vodeničnog kamena. Kako god, to je trebalo da ostane izgubljeno. Uzvrpoljih se na tronožcu, setivši se mašinog pogubišta. Hromi Daba mi je dao. Ne čudi me, oduvek me je njegovo omaje prate. Zašto ti ga je dao? Kopnim. Moja moć nestaje. Ko bi rekao da je mračni gospodar milostiv? Zapanjih se. I da bi te poštedeo zaborava, on ti je dao zlodejin moćni prsten. Kako je to moguće? Ti znaš ko je bio, daj Bog, Kosingan se, reče ona. Prvi je prognan u najdublje krajeve ada i najviše je ispaštao. Ne čudi što se prozlio, pa ipak darovao mi je leptiricu da bih se spasla ništavila, makar nastavila da tavorim kao obična veštica. Nisam stekla naklonost tvog boga, kao Mokoš, Perun i neki drugi. Znaš da ti je učinio medveđu uslugu, rekoh joj gledajući tugaljivo u svoju praznu činiju. Noseći taj prsten, steći ćeš brojne moći, ali on će te i iskvariti. Takva je bila zlojedina priroda. Znam. Kao i da je ubila tvoju ljubu. Oćutah, obuzdavajući svoj gnev, što me je setila na taj nemili događaj. Dok sam gledao omražen prsten na njenoj ruci, sve mi se vratilo. Opet sam osjećao onu gorčinu gubitka i nemoći. Onomad mi je Marko spasao život svojom nepromišljenošću, a ko će mi sada priskočiti u pomoć? Kao protiv uslugu što mi je dao moćnu leptiricu, mračni gospodar traži da mu donesem kurjak. Reče ona glasom neobično mirnim za jednu pretnju. Čudo da mračni gospodar nije od tebe tražio i moju glavu, dunuh podsmešljivo. Zna on da nisam kadra to da uradim. A jesi da mi na prevaru uzmeš kurjak i predaš mu ga? Iako si Kosingas, ne možeš mi zameriti što se borim za svoj opstanak. Prošištala je kao zmija. Učinilo mi se da je njen preobražaj u vešticu već započeo. Moram priznati da sam u tvojoj nemilosti onda. Slegnuh ramenima, ali ne oborih pogled, iako sam zastrepeo od najgoreg. Ona očuta i mignu očima. Primijetio sam da je nervozno vrtela prsten na prstu, zbog čega se na jednom premišljala isprva, nisam mogao znati. Znam za tebe, Kosinga se. Naposletku reče blažim tonom. Miljenik si bogova i mnogi bi da te pridobiju na svoju stranu, pogotovo sada, pred dolazak doba vatre. Ne bi li zavredjeli milost od jednog boga koji je obuzeo ljudska srca? Dok si strah i trepet za mrakače, ne dugujem nikakvu lojalnost mračnom gospodaru, samo da mu donesem kurjak. Iako smo mnogi doživjeli njegovu sudbinu da budemo izgnani i osramoćeni, nekima nam nije u prirodi da se ljudima svetimo, jer smo vam usađivali deo sebe. Da bi nas privolili sebi, ne svodi li se naše ustrojstvo na to? Da, vaš strah se od zaborava gori je od našeg straha od smrti odvratih. Jer kada hrabrenik u boju slavno padne, njegovo se ime ne zaboravlja, već se zanavek pamti. Možda bi zato mogao poslužiti u drugu svrhu. Nudiš li mi tu nagodbu? Okuražih se naprasno. Nagodbu? Iznenadi se ona podigavši obrve. Ne, samo razmatram svoje mogućnosti. Kurjak ću predati Hromom Dabi. Iz nekog razloga to mu je najvažnije. Prorečeno je da će biti umoren tim rezivom, rekoh joj. On veruje da će se spasti ako ga bude opet sakrio u svojim riznicama. Ko sam ja da mu branim da se bori za svoj opstanak, jer upravo to ovim prstenom ja radim. Šta ako odbijem da ti predam kurjak? Usprkosih se.
Ne možeš me odbiti, reče ona i polako ustade pokazujući mi svoje zanosne obline ispod prozirne haljine. Sve mi je bilo jasno. Ja sam se podavala samo onim ravnim sebi, nikada smrtniku. Ipak, ti si nešto drugo. Gospodarice, započeh obazrivo da ne bih povredio njenu sujetu, od koje sam znao da svi smrtnici teško boluju. Zaslepljujuća je tvoja lepota, koje se moje oči ne mogu nagledati, ali moje srce, avaj, pripada onoj smrtnici koju je Zlojeda iz čiste pakosti otrela u smrt. Iako smo se pogodili da će je poštedeti ako joj budem dao almanah. Obe su mrtve, a da bismo nas dvoje u životu ostali, zašto bi naše živote od toga zavisili? Uporan sam bio dok je u meni rasla uznemirenost. Bogovi su se nekada češće sparivali sa smrtnicima i svoje postojanje i moći jačali time što su njihovi izdanci bili smrtnici božanskog porekla, ovenčani večnom slavom. Misliš na stare junake koje ste vi, bogovi, začeli sa smrtnicima? Ona klimnu glavom, proždirući me na prečac s pogledom koji je sve govorio. Iako začnemo takvog junaka, ti ćeš me osloboditi? Nije ništa odgovorila, već mi je i dalje pohotno gledala kao da će me rastrgnuti svakog trena, zbog čega sam se vidno uzvrpolio. Ukazuješ mi veliku čast, gospodarice, opet ću ja, i nisi prva, zabogam ti se, bilo je vila i rusalki sa istim nakanama. Ne poredi me sa tim nižim bićima, reče ona uvređeno. Svestan li si kakvi se junaci rađaju začeti od bogova? Moja muka je, gospodarice, moja kletva. Oslobodit ću te tvoje kletve, reče ona, jednim hitrim potezom prstiju obaveza na ramenice koje su joj držale haljinu. Ona bešumno pade na pod, otkrivajući svu njenu božansku nagost. I taman da izustim kako njene telesne čari ne mogu uneti živost u moju dušu i odagnati mučan prizor mašine smrti, kako bi moje telo opet preplavilo radost, avaj. Osetio sam kako me naprasno obuzima nekakva prijatna jeza od koje sam se nakostrešio. Disanje mi se ubrzalo, a neka vrelina mi udarila u lice. Uhvati sebe kako pogledom gutamljeno telo i kako u meni raste pohodna nezajažljivost. Na oči mi se stade navlačiti magnovenje, a u ušima sam mogao jasno čuti njeno ubrzano disanje i otkucaje srca. Dok sam trepnuo, video sam njeno lepo lice nad svojim i veoma izraženo osetio poljupce i nežan dodir njenih prstiju. Lebdeo sam da bih pod sobom osetio mekoću njene postelje, po kojoj su bila rasprostrata životinska krzna. Moj dah je vapio za mirisom zumbula njene guste riđe kose, koja je padala preko mog lica i dražesno me milovala. Drhtao sam od svakog njenog dodira, koji je izazivao talase sladostrašća i nezajažljivosti za njenim telom. Kako? Šta mi se desilo? Crni Jakove. Vodili smo ljubav nesrećno. Zašto? Ne jer sam ja tako želeo, već zato što je sipala nekakav ljubavni napitak u onaj svoj čorbuljak pobogu. Kuda me baksuze prekinu u oživljavanju jedne nezaboravne uspomene? Kako bilo? Došao sam kada je u meni izlapio njen napitak. Ležao sam na njenoj postelji s njom u zagrljaju. Bio sam u neverici. Nijednom do sad nisam podlegao sličnim napicima ili čarolijama, pa iako sam znao da nisam bio potpuno otporan na njih, jer me je devinova čarolija na devici na to stalno podsjećala, očito sam sebe zavaravao. Kao i tada, i ovo beše opomena na moju gordost. Posramljen gledao sam u tavanicu iznad sebe, pokušavajući da protumačim osjećanja koja su još uvek tresla moje telo. Gnušanje i požuda istovremeno zamaglili su mi razum. Tek kada sam se setio kurjaka, naglo sam se uspravio u postelji i osvrnuo se tražeći ga pogledom. Držala ga je uza sebe, sa druge strane. Sreli su nam se pogledi. Ako je dotad i bilo neke čarolije između nas, bolno se raspršila. Da me nisi omađijala svojim napitkom, odmahnut ljutito glavom. Nisam samo tebe,
već i sebe. Kako bi me drugačije namamila da kušam, rekoh, pokupivši svoju odeću sa poda. Slobodan si da ideš, konsinga se, reče ona. Seo sam na ivicu postelje i pognuo glavu. Bio sam joj okrenut leđima, pa nije videla da sam u očaju zažmurio. Mogao sam da je zaskočio, međutim, znao sam da je predvidjela moj gnev i da je bila spremna da se munjevito odbrani. Jednostavno, ovde vreme nije jednakom brzinom odmicalo, ako je uopšte prolazilo kao što je rekla. Imao sam utisak kao da može da predvidi svaki moj pokret, ili su oni bili toliko usporeni. Mogao sam da ustanem i da, ne osvrćući se, izađem iz njene jazbine. Međutim, znao sam da više nikada neću videti Kurjak, a konačni sukob s hordama iz ada brzo se bližio. Bez tog moćnog vilinskog sečiva nisam se osjećao kao Kosingans. On mi je ulivao snagu i nadljudsku volju da sve ovo istrpim. Postao je deo mene. Jedino su od njega sve mrakače zazirale. I od mene strepele. Nisam smeo da joj ga prepustim. Morao sam sad ja nju da obmanem. A još nisam znao kako. Uronio sam lice u šake i ostao pokunjeno da sedim. Osetio sam nežan dodir njene ruke na leđima. Nisam morao da se pretvaram, stresao sam se od uzbuđenosti. Strast me nije napuštala. Osetila je ona to pod svojim prstima. A možeš i da ostaneš sa mnom, dodala je zavodnički. To je bila prilika koju nisam smeo da propustim. Već idućeg treptaja ležao sam na leđima. Ona se nadvila nadamnom i prekrila mi lice svojom mirišljavom gustom kosom. Poljubac je bio dug, a njeno milovanje požudno. Avaj, nije mi trebao nikakav ljubavni napitak da bi me opet obuzela vrela pohota. Čudan je bio taj osjećaj odsustva vremena u njenoj kolibi Jakove. Imaš utisak da je sve trajalo koliko jedan mig, iako znaš koliko i šta si pričao ili radio. Kao da ne postoji prošlost, pa se upitaš da li si nešto zaista rekao ili samo to misliš. Čak nisam bio siguran ni da li smo vodili ljubav ili je to bila samo neka moja skrivena misao ili želja. Verovatno se otud ljudi često i ne sećaju svojih susreta s bogovima. Sve im ostaje u nekom maglovitom sećanju, nalik snu ili košmaru. Znao sam, stalno sam mislio kako da se dokopam Kurjaka, ali ako bi mi jednog trena bio na dohvatu ruke, već bi idućeg bio van domašaja. Onoliko koliko sam pogledom tražio svoj mač, toliko puta bih pogledao leptiricu na njenom prstu. I vratili bi mi se prizori užasa u zlodejinoj vodenici. Primetila je ona i to. Vidim ti u očima grozu kada pogledaš prsten, rekla je. Ne mogu da odvojim pogled od njega. Odvratih, a ona se stvorila pored mene. Zašto ne baciš tu prokletinju? Sigurno ti nije potrebna da bi osigurala opstanak. Možeš i bez njega. Ona će te samo prozliti, a ti nisi takva. Uverio sam se sada u to. Nemam izbora. Znaš da kada jednom kreneš niz taj put, više ti nema povratka, uporno ću ja. Leptirica će te iskvariti do srži. Na šta bi ti bio spreman da spaseš svoj život? Na sve, sem da prodam dušu ili da ukaljam si obraz. Vi smrtnici imate tako snažne duše, uzdahnuo ona setno i kada sam se osvrnuo već je ležala opet na postelji iza mene. Valjda zato što tako kratko živite, kao trešnjin cvet koji buja i pleni jednostavnom lepotom, ali brzo vene. Zato vi bezdušni možete da živite doveka. Već istog trenutka bila mi se unela u lice i osjećao sam njen puteni dah. To su bili ti bezvremeni trenuci kada nisam mogao da pratim njeno kretanje i nisam se sećao njenih ili svojih pokreta. Ali samo dok nam zaveštate te svoje strastvene duše. Zažmurio sam prilikom njenog poljupca, od koga mi se zavrtelo u glavi, i čim sam otvorio oči, opet sam sedeo na tronošcu pored ognjišta, dok se ona mazno valjala po postelji. Jesmo li uopšte vodili ljubav? Nisam se sećao, ali tako sam se osjećao, blago drhtav i prožet prijatnim žmarcima. Strepao sam da ću izgubiti razum jer mi se prekidao tok misli i više nisam osjećao
O čemu sam razmišljao? Zbunjen i rastrojen, trpeo sam sve češće i svaki put bi se prizor promenio. Na kraju bih zagnjurio lice u šake i žmurio pokušavajući da sačuvam svoje misli, svoj razum. Znao sam da se ovako nikada neću izvući iz Leline kolibe. Ostaću u njoj zarobljen zanavek. Šta god se događalo, dešavalo se samo meni, a ona je vidno uživala u svemu. Tako sam sebe zatekao već idućeg trena kako šetam tamo amo po kolibi dok se ona izležavala i sa ispruženom rukom zagledala i divila se leptirici. Kakve li sve moći još krije? Uzbuđeno je uzviknula. Sigurno ništa dobro, promrmljah više za sebe. Međutim, ona skoči u položaj kao zver koja će napasti. Prostreli me gnevnim pogledom i procedi. Niti ljudi zaslužuju bilo šta dobro. Na tren, njeno lice, inače lepo lice, poprimi iskrivljenu grozotu, grimasu, nečega u šta se počela pretvarati. Mene obli hladan znoj i pripomisli da leptirica već deluje na nju. Da li je to dejstvo bilo tako brzo ili sam ja već dugo bio zarobljen? Obuzeše me užas i strah kakav ne pamtim. Opet zagnjurih lice u šake, ne bih se sabrao i sabrao misli, a strepeći šta ću zateći kada otvorim oči. A onda mi sinu strašna misao. Lelu i mene nasamario je Hromidaba. Mračni gospodar je znao da me ona neće ubiti zbog svoje dobre prirode, a da ja neću otići nikuda bez kurjaka. Računao je da će umeđu vremenu leptirica toliko da joj izmeni narav, da će se pretvoriti u vešticu koja će mi udarcem šake probiti grudni koš, iščupati mi živo srce i pojesti ga. Bojazno sam otvorio oči i ugledao jeziv prizor. Lela je divljački plesala na postelji, mahala rukama držeći korice s kurjakom, trzala se celim telom i ispuštala kreštave krike. Čak i njeno lice počelo da poprima jasni izgled nekog još nedokučivo strašnog stvora. Shvatih da me samo nekoliko treptaja deli od sigurne smrti. Gledajući je kako mahnito maše rukama, konačno mi sinu spasonosna misao. Čak sam nerazborito i ishitreno uzviknuo pobedonosno umjesto da joj lukavo predočim. Zlodeja se pretvarala u leptira i tada je bila daleko najmoćnija. Ona se na jednom ukoči i prostreli me tad već buljavim očima kao da će me zgromiti. Njena lepa riđa kosa već je bila duga, crna čekinja. Obrazi su joj upali, a usta se skupila u prorez. Kada se iskezila, zubi joj behu mali i oštri. Kako je to radila? Govori, hrapavim glasom viknu preteći. Ne znam, zbunih se još više, jer zaista nisam znao kojom je to čarolijom radila. Ali znam da je morala da leži nepomično i da... Čim sam trenuo, ona je već ležala na posteli zureći netremice u tavanicu. Zatim je zažmurila i počela nerazgovetno da mumla meni neznanim jezikom. Držala je kurjak uza sebe. Primijetio sam po tonu njenog glasa da je isprobavala razne čarolije. Kada bi vidjela da se ništa ne dešava, naglo bi prekinula i započela nešto drugo. Bojao sam se da trepnem ili da se pomerim. Ukočio sam se kao i ona. Grozničavo sam čekao, u sebi sam molio gospoda da me još jednom pogleda i izbavi me iz ove smrtne nevolje. Bio sam napet kao struna, znao sam da je odsutni čas kucno. Ili ću se spasti, ili će mi veštica pojesti srce, a Hromidaba će dobiti ne samo kurjak, već i moju glavu. Izbečenim očima, plašeći se da trepnem, gledao sam kako iz njenih usta, dok šta god je mrmljala, izlazi crni leptir i širi krila. Kako se stvor veličine mog dlana vinuo u vazduh, tako je Lela zamukla i ostala nepomično da leži. Čim je počeo da obleće postelju, ja se zaleteh i bacih preko Lele, oteh joj svoj mač i svom snagom je odgurnuh da padne na pod. Njeno mlitavo telo tupo je lupilo i ostalo beživotno da leži. Kosingas, viknuh ratoborno. Zatim pobedonosno skočih sa postelje i opasah svoj kurjak. Vreme kao da se vratilo u svoju staru kolotečinu. Nije me čudilo što je tako. Lelina čarolija nestala kao i njene moći. Idite u bestraga, i ti, i Hromidaba, viknuh prkosno. Doći ću njemu glave kao što sam tebi veštice.
Leptir je nekontrolisano obletao telo koje je ničice ležalo na podu. Po njegovom trzavom letu video sam da je stvor bio usplahiren. Veštičija duša koja se pretvorila u leptira više nije mogla da se vrati. Znao sam da je za to potrebno da ona ostane potpuno nepomična i da najmanja promjena položaja može izazvati da se duša nikada više ne vrati u telo i da ostane zarobljena u bespomoćnom leptiru. Na moju sreću, sirota Lela to nije znala. Pošto ju je mračni gospodar obmanuo, njena duša je bila osuđena na večnu tamu i prezir prema svemu što je ljudsko. Skinuo sam rezu i pre nego što sam otvorio vrata, još jednom sam pogledao kako crni leptir besomučno leti oko Lelinog tela. Bilo mi je žao te lepe boginje, iako je pokušala da me nadmudri. I zaista, nisam je krivio što je bila spremna na sve da bi opstala. Upitao sam se da li bi i dalje prezala od zaborava znajući za ovakav ishod. Jednim treptajem oka čak sam se dvoumio da li da joj kurjakom prekine muke, ali samo tog trena. Širom sam otvorio vrata kolibe i zakoračio na osunčan sneg. Duboko sam udahnuo hladan vazduh i osetio zimoću na licu. Napolju je vladao mir. Ni daška vetra nije bilo, čulo se samo žuboranje zmajevca. Taj čarobni zvuk tako mi je prožimao čitavo telo i da mi je duša zatreperila od radosti. Pogledom sam prešao preko beskrajnog plavetnila neba, upijajući očima životvorne sunčeve zrake. Bio sam ispunjen srećom. "Evo me, coko," rekoh mom magarcu i počeška ga nežno po glavi. "Sigurno si pomislio da me više nećeš videti, jeli? Boga mi." Dok sam se okrenuo da pogledam Lelinu kolibu, nje više nije bilo. Nekom čarolijom se raspršila u vazduhu, a većeg dela onoga što se u njoj desilo nisam se sećao. "Ti si, Jakove, bar spasao od zaborava ono najvažnije." Svirac Predu i slepog guslara Hrusu zatekao sam kako promrzli i posuti injem grle deblog raba na obali rečice. Očito su ga napipali u mećavi, pa su se uhvatili za njega da se ne bi izgubili ili povredili. Nisu se mogli čudom načuditi kada sam im ispričao šta mi se sve desilo za ono kratko vreme koliko je njima trajala mećava. Isprava su mislili da ih zadirkujem i nisu mi hteli poverovati. Čak ih i Stojanov nestanak nije mogao razuveriti. Bili su ubeđeni da će ga sresti u selu Kovači, pa će me svi ismejati. Kada smo nezadugo zatim stigli u selo i potražili primoću Rastojana, pred nas je izašao likom isti čovek koji je sa nama putovao od Žiče, ali nije nas poznavao. A ne predina ih Rusina pitanja, sumnjičavo nas je gledao i vrteo glavom. Ipak nas je, kao dobar domaćin, pozvao da konačimo kod njega u kući. Na kraju su oba špilmana poverovala u moje zgode i nezgode sa boginjom Lelom. I celo to veče terali me da im iznova ponavljam celu priču, dok je nisu napamet naučili. Taman su bili zamukli oko ponoći i ja se ponadao da ću možda imati priliku da malo odremam, kada Hrusa dohvati svoje gusle i zapeva glasno kao da smo sami. "Koji ono zmajeviti junak beše, što kada zamantija preko ramena, jednim ljutim kurjakom mane, pak 20 psoglavih poseče. To naš Gavrilo, monah beše. Koji ono zmajeviti junak beše, što praćkom zmaj suzu odapne, preko sebe, a ždaju u smerte štura. To naš Gavrilo, monah beše. Koji ono zmajeviti junak beše, što umesto konja magarca vuče i pelenom rusalke progoni, što krstom bauke sagoni i pogane nazad u ad nagoni. To naš Gavrilo, monah beše. Koji ono zmajevit junak beše, što nadlukavi dabu hromoga i na magarči vraga golemoga, pa obljubi riđokosu Lelu, lepu, i pomrsi im crnu pohlepu. To naš Gavrilo, monah beše. Koji ono zmajevit junak beše, što vešticu u leptira stvara, preno što se u utvaru pretvara, dok je lukavstvom zagovara. To naš Gavrilo, monah beše. Koji ono zmajevit junak beše, kome se narod u nevolji poverava, dok im u lice reži strava, a kosinga su prete badava. To naš Gavrilo, monah beše.
Tako se, Jakove, završila moja dogodovština na Zmajevcu. I sada razumeš što sam je izostavio iz mojih pisanija. No moram ti priznati što sam ti je sada u pero ispričao. Otac sam mnogo toga zaboravio, pa ne bih da mi sve iščili iz glave sad pod stare dane. Želim da pamtim lepu Lelu. Zaborav ubija. Sada ti je valjda jasno zašto bih rado svoj kraj dočekao u njenoj kolibi, u njenom zagrljaju, umjesto da mi ti sklopiš oči na ovoj ubogoj slamarici.